Pokušavate da se bavite turizmom, ali vas velika svetska čuda ostavljaju u senci na već prenatrpanoj mapi sveta. Ne brinite, postoji rešenje i to u samo par klikova. Website i aplikacija Lepote malih regiona u samo par koraka pomoći će vam da kao turistička atrakcija postanete vidljiviji i stanete rame uz rame sa Krivim tornjem u Pizi ili Eiffelovom kulom u Parizu. U okviru aplikacije nudimo vam prikazivanje više ruta, mapu turističkih atrakcija obeleženih pinovima, precizne, a jednostavne filtere, prikaz smeštenih objekata, istorijsko-arheološke lokalitete, lokalne zanimljivosti, brendove, ugostiteljske objekte, sadržaj za decu i omladinu, ali i preporuke za odmor prema svačijem afinitetu. I to sve na originalan način u samo par klikova.